Pokraj puta rodila jabuka, rodila je biserom i zlatom, sivio soko grane polomio, gledajući u goru zelenu. Sivio soko grane polomio, gledajući u goru zelenu. Četverosovan stan, ali pašino polje za garsonjeru. Mučka. Izvinite, znate li vi moj slučaj? Svašta. Slučajno ne znam vaš slučaj, niti me interesuje. Mene samo interesuju novine. Nije se desilo ono što nije bilo u novinama. Znaš li tu izreku? Ne znam. Ne znaš? A znate li vi moj slučaj? Ne znam. Ja moram nekom da ispričam svoj slučaj. Pa dobro čoveče, ako ćeš da se žališ, to ti je tamo za onim šankom. A ja sam onaj što čita novine. Jesi gledao prošlu emisiju? Nis. Nis? Znaš li ti ko sam ja? Ne. Znate li vi ko sam ja? Ej, čovječe, pa razlupat ćeš grudni koš. Rekao sam ti lijepo, ako hoćeš da se žališ, to ti je tamo za onim šankom. Hvala. I ja lupam koje šta, ali ovaj lupa više od mene. Mlađi brakat starijev govori, hajde brate,